očekivali smo veći odziv, ali bit će verovatno, pošto je danas velika vrućina. Ja samo da vas pozdravim u ime Gradske uprave Pirot. Ovo je početak novog projekta HELP-a u kojem učestvuje i Gradska uprava i sufinansira. Do kraja jula ima, koliko već Sanja, pa još desetak promotivnih aktivnosti kad mogu da dođu svi zainteresovani, tako da očekujemo da će kao i do sada biti veliki odziv.